Haug, pozdrav društvo na YouTube, dobrodošli na ovaj kanal ponovo, još jednom hvala vam što ste tu, svima vama koji ste redovni, tako i vama koji ste neredovni, sram vas bilo, bilo bi lepo da ste redovniji na časovima, ali to je vaša volja. Dakle, ovom prilikom sam želeo da se družimo, da ubijemo vreme i da vidimo kako jakovi u svakodnevnom životu, dakle, trebaju da se ponašaju, kako im mudrost koju su stekli na sastancima i proučavajući jakovine knjigice, kako im ta mudrost pomaže da pravilno donose odluke i da se pravilno ponašaju u svojim porodicama, jel, i tome slično. Da vas ja ne bi puno davio i gnjavio, predlažem da pogledamo ovaj video koji sadrži tri primera. Dakle, svaki primer ima varijantu ispravno i neispravno. Odnosno, prvo ide neispravno, pa onda ispravno. Dakle, kad nešto uradiš, kako da to popraviš i kako da radiš na drugi način, ako si nešto zabrljao. Da vidimo o čemu se radi u ovom videu. Dakle, ovdje imamo situaciju gdje jedan bračni par Jakovinih svedoka na sastanku, jel, peva oproštajnu pesmu. Dakle, onu pesmu koja je svakom Jakovinom svedoku najdraža, odnosno najdraži moment na tom sastanku, a to znači da će uskoro da zbrišu kući. I oni tu pevaju kao slavuji raspevani i stigli su kući posle sastanka. Muž je, dakle, odmah se dovatio daljinskog upravljača i gleda utakmicu koja je u toku, jer on je vatreni zaljubljenik u, rekao bi da je to fudbal, može biti nešto drugo. Pretpostavljam da je fudbal, pošto se fudbal u ovoj sekti forsira kao jedna jako loša stvar i svi ti ljudi koji gledaju fudbal su zločesti, jel? Dakle, čovjek nije ni kravatu skinuo, ni ništa odelo, tako se uvalio i žena mu, čim su ušli, drži neki govor, nešto mu priča, jel? A on apsolutno je ne registruje, dakle, zanima ga kako će proći njegov omiljeni klub, da li će dobiti na tiketu koju je uplatio ili neće, i na taj način on zapostavlja svoju ženu, svoju lepšu polovinu, svog pomoćnika. I mene interesuje samo, ako je on toliko zaljubljen u taj fudbal, onda mogu misliti kako je pomno pratio sastanak na kom je bio. I ona sad tu njemu priča, nešto drobi i da vidimo dalje šta se dešava. I, nažalost, nije uspela da mu objasni nešto, da mu skrene pažnju. Tip kao hipnotisan gleda u taj fudbal i to tako ne može kod Jakovice. Da vidimo kako će uslediti onda, znači, popravni. Thank you.
Dakle, ovde imamo sad totalno jednu drugu situaciju, dakle, kad su stigli kući, on se opet dovatio daljinskog, uključio utakmicu, ali njegova supruga počinje taj monolog i on onda odmah gasi i sad je spreman da sasluša o čemu se tu radi, jel, šta je problem, da vidimo dalje. I dakle, jel, ona ima neki problem očigledno, da li se s nekim posvađala, ili ima problema u skupštini, ili na poslu, ili nije ispunila sate za službu, ili ne znam, ne paše joj partner u službi, ili je smeta što je korona, ne može od vrata do vrata da grebe i tome slično. I onda muž, nakon dva sata maltretiranja u onoj skupštini tamo, hvata svoju Bibliju Novi svet prevod, dakle, kao što sam više puta naglasio, jedinu dozvoljenu Bibliju u ovoj sekti, i onda on njoj sad tu čita neki biblijski stih da joj objasni šta treba da uradi, i ona je naravno oduševljena sa time. Dakle, nakon sastanka ni kravatu nije skino, dakle, niti je otišao u WC, niti je ne znam šta uradio, ali već ima nastavak proučavanja. Ajmo dalje. Dakle, imamo ovde situaciju jedne druge sestre koja je isto bila na sastanku u istoj skupštini. Sestra je očigledno azijatskog porekla i ima muža afroameričkog porekla i vraća se kasno sa sastanka. Muž je naravno svetski čovek, dakle on nije Jakovi, i sad šizi zašto mu žena, jel, do kasno oda po kojekakvim sastancima. Dakle, on je ljut i kaže joj, mislim, ono, di odaš, ono, gde se vučeš, što nisi kući i tome slično. Dakle, i da vidimo dalje. Očigledno je u pitanju rasprava, dakle ona ima svoju argumentaciju, znaš ti da ja služim Jakovi, da ovo, da ono, ja sam pionirka, ja idem, ne znam, 90 sati mesečno u službu. On kaže, dobro je, ali ja radim, mislim, ono, ti verovatno bi mogla isto da manje ideš u službu, a da više kući se posvetiš porodici i da i da ne zabušavaš, jel, što je u većini slučajeva problem u ovoj sekti, kada jedan član, odnosno jedan bračni partner postane Jakova, a drugi nije. I onda dolazi do napetih situacija, do problematike i tome slično. I očigledno se to radi u ovom slučaju. Idemo dalje. Dakle, sad imamo iz početka, dakle, popravni,
gde ona dolazi kući, muž je ponovo drži govor i sad ona, kao što možete vidjeti na ovoj slici, prvo se u sebi pomolila Jakovi i onda počinje iz nje da se isparava taj anđelski anđelski duh. Dakle, ona se pretvorila u anđela sa belim guščim krilima, milozvučnog glasa, i sad će ona u duhu ljubavi da svom mužu objasni neke stvari. Ja stvarno ne znam šta je ona sad mogla drugačije da objasni ovome čoveku, da bi on sad rekao da, pa dobro, razumem ja tebe, mislim, ona kao puna ljubavi i poštovanja, mazi mu ruku, dragi moj, nemoj se uzbuđavaš puno, molim te, će te strefiš šlog, će ti rikne čuka, nemoj da ločeš tu kafu toliko, to isto nije dobro za visok tlak. Vidi, ja služim Jakovi, znaš, sve će to biti dobro, Jakova i njegovo kraljevstvo brinu, nema ti se sekiraš i tome slično. Ne znam šta bi bilo tu što je ona sad mogla nešto, ne znam, reći da bi on sad bio oduševljen. Ali u suštini ovde hoće da kaže da žene, jer kući kad dođu ne trebaju da se svađaju sa muževima, nego da mu u duhu ljubavi i erotike objasne da je Jakova ipak važniji od bilo čega. Evo dalje. Ovde imamo sad situaciju četveročlane porodice, otac, sin, majka i kćerka, i koji su došli kući sa sastanka, iz iste su skupštine kao i ovo dvoje prvih, i čim su na vrata otvorili vrata od stana, čim su na vrata navalili pravac u frižidere, jer crkoše gladni, dakle to se meni dešavalo milijardu puta, da idem na taj sastanak debilni u večernje sate, na primjer četvrtak, i onda, brate, tamo ogladnim ko nosorog, pojobi jaguarovo oko da mi neko pruži. I onda kad dođeš kući, nemaš, znači nije ti ni do čega, nego jednostavno jedva čekaš da se raskomotiš, da baciš onu kravatu negde u ćošak, da je fićneš, razumeš, i one cipele glupe i ono delo da skineš to sa sebe što te davi, da si napraviš nešto za jest i da nestaneš u vidu magle, da se odvojiš od toga, jer to je smrt jedna, dakle, to je toliko opterećenje da to nije normalno. I pogotovo za žene. Dakle, i žena tu pati ekstra, dakle, ona treba da spremi decu za spavanje, da vidi sutra idu u školu, ovo ono. Dakle, ovde nisu u pitanju mala deca, ali u mom slučaju su bila u pitanju mala deca, i onda je to bio težak teret moje ženi, koja i sama radi i koja ima milion obaveza, a kamoli da se bakće još sa nekim knjigicama i čudima i tome slično. Dakle, daj da jedemo nešto, da nahranimo kera i da nam ne krče creva, mislim, ko će gladan spavati, i da nestanemo, da odmah legnemo i ća. Idemo dalje. Dakle, sin je seo na Sony PlayStation, čerka je uzela neku svetsku literaturu,
a ovi dvoje, ono, slomljeni, umorni, nalegli na televizor i gledaju seriju. U ovom drugom primjeru, ovako kako treba, scenario je sličan. Dakle, svi stižu kući, nisu se skinuli još, znači još su takvi u tom oklopu u kom su bili 3 sata, dakle ono dok su došli do dvorane, dok su se vratili, možda i 4 sata, isto su si napravili nešto za jest, pošto su gladni ko aš daje svi, i ovoga puta svi sedaju za sto zajedno. Verovali ili ne, oni sada kad su došli kući, dakle sad ponovo proučavaju, dakle nakon 2 sata mrcvarenja moždanih ćelija, silovanja sinapsi i življavanja nad cerebralnim korteksom, oni su ono bušenje u hipofizu, to kako da imaš nekog malog ovako patuljka, nekog koji živi u tvojoj lobanji, i on ima bušalicu, onu hilti, i živi ispod hipofize i buši ti hipofizu onako non stop te džara u to i dovodi te do ludila. Dakle, ti jedva čekaš da više ne čuješ priču o Noju, priču o Mojsiju, priču o zlatnom kipu u Babilonu, priču, ne znam, o Joni i o kitu koji ga je proguto i nije ga svario i takve gluposti. I dakle, oni su se sad vratili kući i prepričavaju šta su na sastanku pametno čuli, kakve misli su tamo čuli od Jakove i od vodećeg tela. I oni na stolu, dakle, imaju knjigice, časopise, literaturu, i oni opet proučavaju. Ovaj lik nije kravatu skinuo. I taj mali, nisu kravate skinuli. Pa ja nemam reći, ovo je, dakle, ko je sretan u ovoj sekti, ja pojma nemam. Ajmo dalje. I to bi bilo to, dragi moji jehovci, u ovom kratkom videu. Dakle, imali ste priliku da vidite kako izgleda pogrešno i kako izgleda ispravno, kako treba, kako savjetuje kula stražara. Dakle, da se ponašaš, u prvom slučaju da ne smeš gledat fudbal, kad žena priča, dakle ima da slušaš, što je okej, ja protiv toga nemam ništa. Ali, mislim, koji muž tako ignoriše ženu i onda, ne znam, vadi savjet iz Biblije, ono, ne može iz svoje glave nešto reći, nego mora uhvatiti onu Novi svet prevod, pa ne znam, traži one falširane stihove i tome slično. U drugoj situaciji imali smo ženu koja je drska i bezobrazna i svom svetskom mužu koji nije Jakovi, dakle, spušta Kajlu, kaže, neš ti meni valjda zabrani da ja budem pionirka u Watchtower organizaciji, nemam pojma, ali nakon popravljenog, nakon popravke onda i molitve Jakovi, onda ona poprima taj duh anđela i onda ona njemu sa puno ljubavi to objasni,
a u ovom trećem primjeru imali smo mogućnost da vidimo jednu porodicu koja nakon sastanka, dakle, ne sme odmah da ode u svoje sobe i da radi šta hoće, nego treba još da sat vremena provede kući proučavajući i ponavljajući gradivo koje su upravo čuli na tom sastanku. Dakle, da te muka uhvati, što se kaže. Hvala vam puno na pažnji, ja vas sve puno pozdravljam i do nekog sljedećeg slušanja se čujemo. Budite zdravi, dobri i pravi. Ćao!